Izvolite, ako imate još neko pitanje. Moje poštovanje, ja ću postaviti nekoliko pitanja. Svakako ću se dotaći i nekih ovih sad aktuelnih tema. Prvo, kako ono ste rekli da vam je prezime? Dinčić. Izvinjavam se. Ništa. Prvo čega ću se dotaći, jer igrom slučaja upravo sam došao sa Mokre Gore, gde sam bio nekih 2 dana, lepo se proveo i jeo komplet Lepinju. I ono što verovatno ne znate... A šta ima na Mokroj neki... Gori sad? Na Mokroj Gori, tamo je bila Mokrogorska škola, sad se otvara škola puštanja brade i uopšte negovanje tog nekog opuštenog, nonšalantnog izgleda i razbarušenosti. Kusturica pokušava da otvori još jednu tu školu. I drže se određeni paneli predavanja, bilo neki gostujućih predavača, ja sam svakako čekao profesora Kusturicu, ali pre nego što se to dogodilo, bio je jedan panel gde je učestvovao Ivan Ivanović, naš kolega sa Prve televizije, mislim, šta je sve rekao za moje kolege s kojima radim, te Loka voli odna, da ne kažem šta, te Bane Selja Smirijeva, te Dragan Štreberčina, ma dobro, nije to ni bitno, nego ono što me posebno ganulo i što je on naglasio, zamislite kako ja zbog vaših mera štednje, kao nemam para ni za brijač, pa izgledam užasno, te mažem bradu mašću od svinje jer nemam za ulje, kaže, izgledam ko terijer pacovaner, kaže, vi viče mi stalno, Điđo, dođi vamo, Điđo tamo, Điđo, čibe, Điđo. Ako mogu samo da vam kažem nešto. Recite. Pretpostavljam šta vas je zabolelo, ali ja sa tim živim svaki dan. Ko na terijera liči ili na neku drugu vrstu psa, ne bih o tome da govorim, to nek ljudi sami vide.